Rekla mi je da ne želi više da bude sa mnom. Zato što stalno duvam. I zato što sam debeo. Matori, ti si od uvek tako. Jebi ga. Ja jedem zato što duvam. A duvam zato što volim da duvam. Znači, ako bi teo da smršam, ja bi onda morao da prestanem da duvam. Ne, matori. Imaš dve varijante. Ili da prestaneš da duvaš, Ajde budemo realni, molim. ili da menjaš posao. Svi ovi mladi glumci su lepi, snažni, šarmantni. Okej. Ko će da igra obične ljude? Sa stomacima, ćelave. Pogledaj na šta ti ličiš. Jer to je tvoje mesto na tržištu glume. Ne razumeš? Ona me ne želi ovakvo kakav si. Svi smo se pretvorili u robu. To je najgore od svega. Ona bi htjela da se ja menjam. Kako ja sada da budem neko drugi? Ta umetnost koju smo toliko voleli, koju smo toliko težili, ona više ne postoji jer smo se svi pretvorili u supermarket. Kaže da smo se udaljili, znaš. Znaš što je najgore od svega? Što smo mi postali trgovci koji prodaju samog sebe. Odvratan sam joj. Kaže, ne vidi više kuda ova naša veza dalje vodi. I svako ima svoje mesto na polici. Da li si ti svinjska polutka ili televizor, uopšte nije važno. Kada si im potreban, oni ti skinu i to je to. Kuda bilo šta, bilo gde vodi. To je jako dobro.